Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo po prvi put igrati Fortnite. E sad, da nešto kažem, znači ja sam tek igricu tek sad instalirao. Niti sam gledao druge kak igraju, niti bilo šta. To jest vidio sam par videa na YouTube, ali nisam sad gledao kak igraju, nek sam vidio kako izgleda igrica. I odlučio sam da je probam pošto je besplatna. E sad, da li ću ja ovo snimati ili neću, to ovisi isključivo o vama. Znači, ako vi želite da ovo snimam, znači morate se preplatiti. Ako niste, te naravno najbitnije da lajkate video ako vi dalje želite vidjeti Fortnite na kanalu. Naravno, neću sad pretjerivati, snimat svaki dan Fortnite, ovo, gurat Fortnite, to ne. Nego samo ovako nekad, ako mi se svidi igrica koju budem ja igrao. Te naravno, zapratite me na Instagramu, imate dole link u opisu ili Dorijan donja crtak, ne znam, tu vam je negdje pisao ili piše. Možda baš ti u idućem videu na kraju dobiješ pozdrav. Prvo što vas želim pitati je kako da ja promijenim lika. Znači, ja sam ova žena, znači ušao sam bio u jedan game tek onako da vidim kako to nešto funkcionira. Nije dobro prošlo. Uglavnom, najviše me zanima kako da ja promijenim da ja tu nisam žena. Znači, niti ja tu mogu nešto radit, kao imam tu neke likove, ovo ono, ali ja to ništa ne kužim, sve se to nešto plaća, pa imam šta džabe u ovoj igrici. Mogu bar biti muško u igrici, brate mili, a da ne moram ništa platiti. Ovdje kad dođem vidim da nema apsolutno ništa, imaju samo ove neke džavolije, bla bla bla, ne znam ni šta je to. Uglavnom, pišite dole kako da promijenim u muškog lika, ako je to ikako moguće, ako nije, brate, nema veze, bit ću žena. Uglavnom, ja sam sad ova neka žena, idem tu nešto play, bla bla bla, i sad čekamo da nam on otvori valjda server, nešto. Uglavnom, pišite dole neke savjete za početnike, kako igrat, šta koristit, ovo ono, čitat ću malo vaše komentare, pa da vidimo, možda jednog dana budem i profesionalac u Fortniteu, mislim, vidjet ćemo. Uglavnom, sad čekam igrače, okej, ovaj dio sam prošao, i onda poslije nešto letam okolo naokolo, onda skačem iz, šta je ono, autobusa, bog te mazo, padam dole i to ti je to. Uglavnom, nisam nešto puno naučio, osim na ovo, dobro, na kve se mijenja da se gradi, ovo ono, uglavnom, blage veze nemam, ja se nadam da će bar koliko toliko dobro proći. Evo ga, sad letimo, znači sad možemo skakat za 10 sekundi, sad ja tu kao nešto, pazite vi kolika je ta mapa, mislim, ima mape, nije da je nema. Okej, znači sad mi možemo skakat ovo ono, ja ne znam kad bi skako, ja majke mi ne znam kad bi skako. Ajde, mislim, pošto ne znam te nekakve luteve, ovo ono, ja ne znam ni kad bi trebalo skočit, kad je to najbolje, niti ništa, tako da ja ono, padam gdje padnem, kad padnem, ovo ono, okej, idemo prema tamo, i sad otvorim ovaj džavolo, nemam pojem, možda jesam, možda nisam, aj, spuštaj se već jednom, da je muško brže spustio, čekajte, sad tražim kao neku pušku, valjda, evo, čak sam nešto i našao, e sad, da li ovo šta valja, ja nemam blage veze, da li se vide likovi di su, na mapi ja ne vidim, još nešto, ajde, uzmi i to, pošto ja blage veze ne znam, tj. Ne znam šta tu valja, šta tu, e, WC papir, ovaj WC, ako to mogu uzeti, onda odlično. E, sad, brate, mogu srat ko prava žena. Jao, čekaj, znači, šta je ovo? Neki eksploziv. Okej, nema pojma, uzet ćemo pa koga šljivi. To može kao negdje, jes to postavljao se, baca. Okej, ovaj dio sam ja kao luto. Opa, imamo tu još nešto također. Šta je ovo, neke puške, ovo je pumperica valjda. Pump, kako god. Okej, auto, to me ništa ne zanima, ajde dalje. Uglavnom, skonto sam kao da trebam, znači, uništavati drveća i te gluposti, valjda da bi mogu imati materijal za gradnju. Mislim, bar koliko sam ja to skonto, sad imam ovdje valjda neki pištolj, šta god da je već ovo bilo. Uglavnom, iz auta, šta ja mogu dobiti iz auta? Mogu neke ove betonske džavolije dobiti u šta god da već to je. Ajmo sad tamo prema onoj kući, valjda nema nikog, valjda me neće neko ubiti. Mislim, mi sad tu ako odmah prvu pobjedimo, to ništa čudno, mi smo profesionalci ipak, jel tako, tako je. Neko je tamo, neko je tamo. Opa, baju moj, opa. Joj, brati mi, znači šta sam zaboravio, znači treba to onaj skill, znaš, ono sad radiš, ovo ono gradiš. Ni njemu koliko ja vidim puno ostalo, znači samo 29 od 100 ako mu je to plus taj health. Znači dobro sam ga koknuo, tako da ćemo odigrati još jednu partiju i to će to biti za ovaj video. Evo ga, sad sam muško, šta je ovo?
Opa, bajo moj. Mislim, možda se to mijenjaju likovi, ja to stvarno ne znam, ali ono. Uglavnom, ovo ću snimat samo ako se vama bude svidjelo, tako da obavezno podržite lajkom, s čime god vi možete, share-om, subscribe-om, kako god. Znači, snimat ću ovo samo ako se vama svidi, ako vam se ne svidi, neću snimat, nema potrebe. Opet letim ovim autobusom, šta god već da je, i još uskoro, još malo možemo pa skakat, ali najgore mi je stvarno ne znam kud bi skakao. Znači, ono, baš ne znam di imaju ti neki lutevi. Idem ja pokušat prema onoj tamo farmi, šta god već da je. Aj, nemoj da me ovaj rokne odmah čim spadnem dole. Ajde dole, bog te. Oš pas danas. Aj, hvala Bogu. Okej, dobro, ovdje imamo ovaj za health, valjda šta god. Onda ovdje nemamo ništa pametno, imamo neke ručnike, šta je ovo, bog te, tepihe. Ne znam nijako je to džavo. Uglavnom, di ima neka puška, alo, treba mi puška. Bar da se mogu braniti, ono, reda radi da opucam koju ako me neko napadne. Ajde, sruši ovo, kako se vrata. Aha, mogu se vrata i otvoriti, ja mislio da se mogu samo uništiti. Čekaj, ima. Evo ga puška. Daj preskači tu kutiju, bog. Našao sam pušku, bar nešto. To je barem nešto. Tu je već mali uspjeh. Tu sam već malo uspio. E, da li se mogu autovo, da li se ova kola mogu voziti? To bilo bi cool da se može voziti, ali čisto sumnjam. Ne može, normalno da ne može, mislim što bi se to vozilo kad ne treba. Idemo prema ovoj kući, idemo nju lutat, mislim tu bi valjalo bit nešto dobro. Mislim trebalo bi bit barem nešto dobro, ako već neko nije to luto, a nadam se da nije. I ok, luto, brate, bar da je ostavio nešto. A izgleda mi kuća onako prazno, vidim da je udarena ovo ono. Tako da izgleda da je ovdje već sve lutano, znači nema ništa pametno. Ček da probam nešto sagraditi. Kve? I onda tu dođem i on to sagradi. Opa. Znači tako se gradi, okej, cool. I onda znači ovo kao neka zaštita, uglavnom cool. Mislim, za sad mi se igrica ovako sviđa, sam što ja blage veze ne znam ovo igrat. Nit znam šta tu valja. Pazite, znači ovu partiju nisam nikako počeo. Znači izašao sam na neko mjesto gdje nema nikog živog. Nit žive duše, sve prazno, nema nikakvih stvari za pokupit. Znači, bar sam izašao na neko glupo mjesto, bar sad meni ko početniku se ovo čini bar ko glupo mjesto. Da li ovo ispod mape 22 znači još 22 lika da je ostalo živih? Evo pazite, koliko ja znam, njih na početku bude 100, ja sam sad došao do 22. Mislim, bar ja mislim da ih bude 100, dobro, možda ih bude i malo manje. Ali opet, čovječ, u njih samo 22, mislim, to je par excellence. Trenutno ih valjda ima još samo 15, znači ja nikog živog ne mogu naći, znači apsolutno, znači trudim se nekog pronaći pa da eto malo se popucam i crknem, brate mili, mislim nek crknem, šta me briga, ali nikog ne mogu pronaći. Ne. Čekajte, di ja trebam ići, bog te. Ja crkavam sad non stop, čekajte, ma e sad, ovo nije fair, znači izginit ću samo zato što ja apsolutno ne znam da se ovdje ne smije stajat. Čekaj malo, di ja trebam bit, ne kužim. Ne kužim sad ovo, brate mili, ovo nije fair. A, brate mili, znači to je ko u Minecraftu, Hunger Games, znači ima onaj fazon, onaj krug gdje se treba bit da bi preživio, ajmo tako reći. Nema šanse da stignem do tog kruga, znači nema teoretske šanse, znači nema šanse nikakve. Znači pazite vi gdje sam ja od tog kruga, znači on se sve više i više smanjuje i znači ja sam sad crko, evo 12 sam, mislim što nije ništa zato što ono, ništa nisam napravio, ali nisam stvarno znao da se to treba u tom nekom krugu bit, nikad ovo još nisam igrao i ne znam toliko, tako da eto ljudi, dole obavezno pišite te neke bitne stvari, znači nemojte mi pisat kad se malo popraviš, kad naučiš ovo ono, onda možeš ovo i ovo, znači to mi nemojte pisat, samo mi pišite ono, za osnovno, za početnika, za sve, ja ću vas poslušat, čitat vaše komentare, stavljat srca na komentare, tako da znate da sam pročito, tako da pišite dole neke prijedloge, te ostavite subscribe i like ako želite ovoga na kanalu, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, a da tada, bye. Pozdrav u ovom klipu dobivaju ovi ljudi na ekranu. Ako ti želiš pozdrav, samo me zaprati na Instagramu.